super, ima vas koliko 11-12% koji ste navijali za Hrvatsku. Sve najbolje vam želim. Čestitam vam na fantastičnom uspehu, to je izvanredna reprezentacija. Ja sam navijao i za Argentinu, a i za sve druge, da vam budem iskren, i tako će biti i u buduće. Dakle, najgori su bili prema nama predstavnici Hrvatske države, lagali nešto o srpskom svetu, izmišljali gluposti i tako dalje, ali to je sve uobičajeno, na to se naviknete.